Ekipa! Dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite po naslovu, danas smo mi dobili neki paket iz Amazona i vi sad morate da ga nađete u našoj sobi. Hajde dođite. E, ćemo da se igramo tako hladno. Dobro, vidite, gledajte, dobro. Evo ga paket! A to je paket iz Amazona. Znači, sad ćemo mi to njega da otvorimo. Samo brže, zato što će nam ode video dok mi ovo otvaramo. 100 minuta. Stavi paket. Samo to onda. Idem po makaze. Ajde, brže. Brže, molim te. Tako da, ono, ništa. Mi stvarno ne znamo šta je tu u tom paketu, zato što meni je to mama poručila. Nisam ga ja. I tako da ćemo danas videti šta je u tom Amazonu. U ljudi, otvara se! Jo! Aj, kipa, otvaramo s nogama! Sanja! Ljudi! Ljudi! Lego! Lego smo dobili, a šta je ovde? Imamo jednu veliku kuću sa Lego, gde ima jedna velika kocka Lego, evo, da pokažem. I tu ima stotine Lego, evo, možete da zavidite. Ali se vama svidalo ovaj poklon, pišite u komentarima. I pre nego što vam kažem sve ostalo, stisnite like i subscribe. Znači sad moram da vam pokažem. Primećujete nešto na meni, na mom nosu, kako mi sija. Sama sam se šminkala i ja najviše volim kad se ja sama našminkam. Treba mi osjećaj i ne znam kako da vam opišem, ali... I sad, ljudi, ja sam završila sam moj domaći. Dobro je da sam to završila, imala da snimam video. Izvinite, molim vas to kašljamo. I evo vidite ovo smeće koje su nam oni ostavili, koje ćemo mi sad morati da pokupimo. Ali pre toga moći ćemo da napravimo nešto kreativno možda od toga. Od ove kuće je sigurno nešto. Naprimjer ovako neku kućicu. Onda svaki put kad snimam neću oni da mi dođu, samo otvorim ovu kutiju. I ovako. Znači, ova kucija nam neće. Za ovaj dan ćemo se turkali sa mene. Dobro, je rečo. A mi još nismo. Pa da. I sad sam ja rekla ekipi da možemo od ovog nešto kreativno da napravimo, na primjer... Ova kucija za mene! Dobro. Haljina je onda moja. Ili što? To je za mene. Ljudi, daj, u ovaj deo neće. Sada napravim haljine. Morate da budete vrlo pažni, jer ovo je papir, jer ne znam šta sam. Šta bi moglo da bude? Ako ste ga raširili, nije to tako. Znači, sve ti htjela da si uđe. Da. O, ljudi! Ljudi, kako ovo je da je ova harina? Mene ovi mode. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijavite se. Tako da, ćao! Ćao! Hold and set, dance with my hand, can we dance with my love?